Ćao Zeljke, danas sam to za vas sa novim videom i danas sam odlučila da snimamo neko šminkanje, zajedničko spremanje, sređivanje, ne znam nija šta tačno, ali uglavnom htjela sam da snimam jedan video gdje ćemo se šminkati zajedno, pošto baš dugo nisam snimala takav neki video, neki make-up tutorial, ajde to tako da nazovemo, osim nečeg malo što je bilo kao kroz vlogove. Uglavnom, što se tiče današnjeg videa, odlučila sam da uradimo neki malo jačeg make-up look, nešto što je... da kažem dobro, odnosno da se nešto što možete iskoristiti za novu godinu, makar da se inspirišemo, možda neko od vas bude rekreirao ovaj look. Ali totalno jedan opušten video, znači ništa od nekog profesionalnog tutoriala, eto prosto vidite šta ću to koristiti, šta ću raditi, testirat ćemo neke proizvode i svašta nešto. Sam ja odlučila da objedinim u ovaj jedan video. Za početak što sam htjela samo da kažem da ja nemam nešto određeno šta ću da radim, otprilike znam boje koje bih voljela da koristim, ali sve ostalo ćemo već vidjeti tokom videa. Ova zvijezda izgleda kao da se napila, ali nekako mi je previše prazno bez nje, pa sam odlučila da je tu stavim. Ja imam ovdje na krevetu šminku poređenu pored sebe, tako da ćemo odmah da počnemo. Što se tiče pripreme kože, to sam završila i mnogo se nešto sijem, ali to je od svetla. Bukvalno mi je skroz mat koža, ali se sijem od ovog svetla, tako da to ćemo da zanemarimo. Prvo ćemo krenuti sa, da kažem, pripremom lica, iako ćemo prvo šminkati oči. Stavit ću ovaj Sephorin primer, njega obožavam i jako ga volim i to mi je omiljeni primer. On je izuzetno, da li vi možete tu da vidite, izuzetno gelaste teksture, jako malo vam treba. Primer je jedini proizvod koji ja nanosim prstima. I nanesem, znači, malo na cijelo lice, to je to. Stavit ću oko kosu i ne moram da vezujem nešto, mi neće mnogo valjda smetati. Krećem prvo da šminkam oči i uvek kad radim nešto malo jači look na očima, volim da prvo našminkam oči. Koristit ću kao primer, odnosno bazu za senku, ovu Catrice-ovu bazu Prime & Fine. Imam je jako dugo i bukvalno ne koristim, iz kog razloga, iskreno. Ogledalo će mi biti u krilu, tako da se nadam da ćemo moći da vidimo i da ćete vi moći da me vidite. Uglavnom ja nešto, može ovako. Ja nešto mnogo ne koristim iz meni nepoznatog razloga, prosto kada žurim svaki dan, to mi je nekako kao neki dodatni korak koji mi samo smeta. I ovo ću isto da utapkam prstima samo. Tako nekako. Što se tiče senki, ja sam odlučila da koristim nešto brown i da stavim zlatne šljokice i tako nešto, na taj fazon sam mislila, ali da idemo nešto brown i onako neutralno. Odvojila sam dve palete, ovu Morphe-evu 35N. I ovu Carly Bybel Deluxe Edition paletu, on ima dosta lijepih šimera i šljokica, tako da mislim da će biti dobro da se nešto od toga iskoristi. Krenut ćemo sa prigibom. Što se tiče prijelazne boje, koristit ću ovu Jessup četkicu, odlične su. Ostavit ću vam link ispod i sigurno će se naći u mojim narednim favoritima, predobre su četkice, a jako, jako su povoljne. 227 Lux Soft Definer, ovako izgleda. I koristit ću iz Carly Bybel palete, na primjer, ajde ovu. Ona je onako malo naranđasta, ali je dosta svjetla, tu ćemo koristiti kao neku tranziciju. I znači nanosim je, možda ovako da malo priđem, vidite, i naneću je znači malo iznad prekiba, jer ja imam uvučene ovako kapke i dosta mi je, ovaj, kada otvorim oko, prosto mi se ne vidim, imam sitne oči, tako da ja volim uvijek malo iznad da prijeđem. I izvinite, ja malo gledam vama, malo gledam vama, ali ovdje gledam sebe, ovdje gledam u kameru, pa ne znam nigde gledam. Ali uglavnom, malo znači iznad pregiba, ja tu uvijek stavim. Da li vi nešto uopšte vidite? I u ovaj ovdje deo, odnosno ka unutrašnjem dijelu oka, tako nešto. E sad, uzet ću na primjer ovu, ovo je Morphe M200 četkica i što se tiče brown, možemo na primjer ovu, evo ovu ću da koristim. Problem s ovim velikim paletama je što ja zaboravim u koju sam senku stavila četkicu, što mi se redovno dešava, znači katastrofa. I sada, znači, nju ću da fokusiram na ovaj spodnji deo, na ovdje unutrašnji, ili da radim neki cut crease, ne znam što da radim. Ajde ovako, spodnji ćemo da krenemo. Kao što sam rekla, uvedem totalno spontani video,
jer ja nemam nešto određeno sad što ću da radim. Imam neku kao ideju u glavi, ali ništa precizno određeno. Ovdje je jako ova oštra. I sad ću da... Nešto mi... Ova boja baš nije. Ovo sam uzela, ali... Ajde, u stvari ovdje ćemo nešto da vidimo. Možda ovu. Malo kao hladnije. Ovo mi se nešto i ne dopada baš mnogo. Vidimo sa njom. Kako ćete joj gledati. E sad, pošto kao što vidite imam užasne, ali užasne prelaze, uzet ću, ovo je Real Techniques četkica, samo da vidim, Base Shadow Brush. I uzet ću ovu iz Carly Bible, ovo ovako neutralno, i sa njom ću da ispadam ivice. Blend ću mi to još, ali otprilike ovako. E sad, odlučala i ponovo ću da uzmem ovu Jessup četkicu. I tu za neku tako tamnu brown koju baš želim onako dosta da nanesem. E, ovo je odlično. Ovo mi se baš sviđa. Uzet ću ovo. Gledam tako neutralno da bude. I sad ćemo nju samo da natapkam. Znači, neću ništa da blendam, samo ću je natapkati. Najveća koncentracija, znači, u ovom spoljašnjem uglu oka. A onda ću ovaj lagano kao unutrašnje, ovako. Ne znam da li želite više tutoriala da snimam. Mislim, ja nisam sad neki kao ekspert. Znam, mislim da umem lijepo da se našminkam i da se meni to onako sviđa. Naravno, uvijek to može bolje i ja bih svašta tu nešto još dodala, popravila i tako nešto. Ali ako želite još nekih tutoriala, pišite da znam šta bi, da li posebno, da želite tutorial, na primjer, sa nekom posebnom paletom, ili želite tutoriale, posebno neki look ili nešto tako. To mi obavezno ovaj pišite. I ovdje ima mošiljak, ne znam da se to vidi, onda mi tu uvek malo nekako senka izgleda muljavo. I uzet ću ovu Jessup Look Soft Crease. Ona izgleda ovako, jedna fluffy četkica. I uzet ću ovu Carly Bible, ostane ne odavde ću. I iz ove Morphe palete, samo da vidim, ću uzeti ovu. Ona je onako bež, ali jako svjetla i neutralna skroz. Znači nije ošte topla. Nju ću da uzmem. Ovako izgleda, da li vidite. I sa njom ću da lagano ovo blend. Ono ću da uzmem ovu svjetlu i da opet ovo, da kažemo, počistim. Uglavnom, sad ćemo malo da zatamnimo. Uzet ću samo neku četkicu, uzet ćemo ovu Jessup Petite Eye Blender i uzet ću samo da vidim neku brown, baš tamno, skoro pa crnu, ovako nešto može. Ova, isto Morphe, ova paleta. Ova paleta deluje kao da ima sve iste sinke, što mi je uopšte slučaj. Nego, kad god radite nešto brown, spas. Znači, bukvalno osnovna paleta, pa onda posle kupujte šarene, šljokice, što god želite. Ovo je moja, da kažem, preporuka. I sad s ovom tamnom idem samo u ovo spoljašnji ugao oka. I tu ćemo onako baš dosta ove svinke da stavimo. Još se razmišljam da li ću, iako nisam ni stigla do tog dijela, da li ću da stavljam eyeliner ili ne. Mislim, eyeliner, obožavam. Ali možda i ne budem stavljena. Vidit ću nešto, ćemo da iskombiram. Četkica je onako debela. I onda se njom samo izvlačim. Možem. Baš najsjajnije, ali bit će. Doći ćemo do toga. Uzimam ponovo ovu Morphe M200. I ovu opet skroz neutralnu, da to malo izblendamo. E. Ovako. E sad, ipak ćemo da radimo cut crease, odlučila sam. Uzela sam ovaj Vicon Liquid Concealer u nijansi, ne znam, koja nijansa pisala je na pakovanju. Ja sam pakovanje bacila.
ću da uradimo cut kriz, ipak sam odlučila da ću da radim cut kriz. Samo da vidimo s kojim ćemo to četkicom da odradimo. Znači, mrzim što sam sve četkice koje obožavam oprala. To mi je jako trenutno frustrirujuće. Uću ovu malu, ovo je Morphe dvostrana, imam 156 i uću ovu malu jer je jako precizna i sa njom mogu baš onako dobro da odradim. Opa, cut kriz. Ja kada radim cut kriz uvek ovde malčice pređem, ali jako malo da bi se ovo što to videlo, jer se meni bukvalno kada otvorim oko, a našminkan mi je skroz i ako imam trepavice, ovaj deo mi se uopšte ne vidi, onda da bi to malo kao istaklo, više onda pređem, ali baš malo, znači kada otvorim oko, bukvalno gde se preslika samo, dotle i to je to. To sad izgleda, nadam se da vi to nešto uopšte i vidite. I sada ću da se smislim što ću da radim, pošto hoću koristim šljokice. Ajde, ovako ćemo. Znači, na središnji deo stavljam ovu Carly Bible, ovu sa šljokicama, sa drugom stranom ove četkice. Ovo je nešto neutralno, zlatkasto. Nju ću u ovaj prvi deo, ovako. Ona je nešto kao između zlatkasti i rose golda, nije zlatna, ona onako žuta. I to mi se ovaj sviđa što je takva. Neću da prskam Fix Plus na nju. Samo ću nju da koristim kao bazu za ove šljokice. I sad ovde, isto sa ovom četkicom ću malo ovako da izgubim, da se ovde baš ne vidi toliko. Ja sam prijelaz iz ove šljokice u ovu tamnu senku i to radim na drugom oku. I sada ćemo još malo da tamnimo situaciju, znači uzet ću opet ovu tamnu, pomiješat ću se ono malo svetlije brown što sam koristila i ovdje ću malo da natapkam gdje sam prilaz. I onda ćemo to da gledam. Znači poenta kod svakog make-up looka vam je da se znači konstantno vraćate sa bojama da biste izvukli ono maksimalnu pigmentaciju i ono blendate pa dodate i tako idete u krug. Iako to znam malo da bude dosadno, dobar je rezultat na kraju. To je to, sviđa mi se. I sada ćemo da stavimo šljokice. Ovo su šljokice sa Instagram profila Sparkling Glitter, mislim se ovo ostavit ću link, svakako prošle godine sam ovo dobila od njih pred novu godinu. Evo ovako izgleda, ovo su kao gel šljokice, ali uvek volim malo da stavim i Fix Plus i naneću ih sa ovom Smudger četkicom, isto Jess Apple. Samo da nađem da mi je Fix Plus, evo kako. Znači napraskam četkicu i uzmem onda ovaj gliter. Sorry, ovako ćemo, stavit ćemo gliter na ruku prstom. Evo ih. Ovo su baš one žute šljokice, ali imam neku ideju onako sa njima i onda ću ovako na... Evo da ću četkicu, neću prstima. I sad ja bih ove šljokice onako malo čisto da protrče, znači da prstom ću. Da ih nema sad onako svuda, jer su one dosta krupne, ali onako malo da zasije. Nešto tako bih ja da uradim. Mislim da će da ovo ti fino. Prstom mi je najlakše da ih nanesem. Znači ovako na središnji deo, tu mi bude najveća koncentracija. I onda lagano vano. E, sad ću da uzmem ovaj kao highlighter zlatni. Sa ovom četkicom sa kojom nisam stavljala šljokice i onda ćemo to da ovako izblendam ove šljokice sa tim da dodam malo i te kao zlatno, ali to je onako neutralno zlatno. Ove šljokice su baš onako dosta žućkaste. Pa da to sve nešto izmešamo.
Znao li vidi da li on osipa se sve, ali bit će dobar rezultat na kraju, bar se nadam. Tako. Možda i sve da stavim u šljokicama, ne? Sad ćemo. Sad ovdje malo da ovaj počistim, pošto su mi malo popadale, da baš i nisam planirala. Ali dobro, šljokica nikad ostane. Ovo je stvarno ono baš za novu godinu, mislim baš ono puno šljokica. Da li? Sada ću da ovaj, očistim lice, jer mi je baš dosta šljokice svega popadalo, pa da ne bih se kasnije sa tim maltretirala. Samo ću sa važnom maramnicom da pokupim ovo dole što je popadalo. Ovo se sijam. Mislim da su ovoliko žute, ali vidjet ćemo još kad dođe liner i sve. E, sad stavljamo puder. Što se tiče pudera, koristit ću samo da ga pronađem. Uglavnom nanosim puder. Puder obično prvo stavim na ruku, stavit ću dvije pumpice. Ću prstom da ga raznesem, jer mi je prljava četkica za pudar koju inače koristim. Tako da moram da se snađem što da radim. Uglavnom, ovaj je puder jako dobar, ono baš je puder da se oslonite na njega i da ne razmišljate. Moj je najsvetliji, ako sam je htjela da uzmem nijansu tamnije, razmišljala koji ću, na kraju sam uzela najsvetliji. Što nije tako loše, Warm Almond 45. Mislim da je taj bio najsvetliji. I Real Techniques of Beauty Blender i sve to izblenda. I izgledam kao duh trenutno na kameri, ali što da radim, mislim ja sam bleda. Ne ovoliko kao na kameri, ali dobro. Jako lepo se ovaj nanosi Beauty Blenderom, se jako dobro blenda i lijepo izgleda na koži. Ne puca ni ono ko maska neka. To je meni onako bitno, ako mene pitate, važno. E tako, stavljam u korektor, opet ću koristiti ovaj Lykonov koji sam koristila i na početku za cut crease. Njegov volim što je hidratantan, a jako lepo prekriva i stvarno je fenomenalan korektor, obožavam ga. Ja sam ga kupila u Rimu, pre nego što se Lykon otvorio kod nas, ali mislim da ga mi kod nas vjerovatno. Mislim da bi mi to stalno neka. Stalno neko postavili, kako god. Sada ćemo da setujemo lice, koristit ću Max Factor of Cream Puff u nijansi 41 Medium Beige. On mi je mrvicu tamniji, ali tamo to dobro dođe zato što mi je puder svetao. I ovu Evelinovu čekicu. Sada ćemo da se stavit ću bronzer, neću raditi nikakve konture, koristit ću Butter Bronze. Koliko lepo miriše, znači. Bože, obožavam ga zbog mirisa potpuno. I četkicu koju ćemo da koristimo, pošto je moja omiljena četkica oprana, koristit ćemo, ajde ovo. Ovo je Jessup Luxe Shade Cheek. Da, moj Butter Bronze je light bronze, da, je nijansa. To je odlično, tako da ako ste bledi možete naćite lijep bronzer. Koji će samo ono da utopli lice i da ne izgleda narandžasti prilivo. Highlighter koji ćemo koristiti i opet mi je četkica. Znači, meni su sve četkice oprane, ne znam šta je ovo. Koristit ću Mary Luminizer. Ovako izgleda. I ovo je Ivanova četkica. Ovaj highlighter jako lep, zato što je nekako prirodan. I to mi se sviđa. I nije na ono ni na zlatno, ni na... Nije ni na zlatno, toliko ni na srebrno, baš je nekako neutralna boja, prelepnija. I nekako je dosta prirod, mislim, ne znam, lijepe, sviđa mi se, on ima one šljokice onako u sebi. I ne ističe teksturu kože, to mi se mnogo, mnogo sviđa, jer ja često imam neke, pa ne znam, neke kao sitne bubuljičice ovdje i onda to zna da se malo kao vidi. Malo na nos.
iznad usne. Da li vidim? Da se se vidim. Jako je lijep. Jako. Eto. I sad ćemo da sređujemo obrve. Što se tiče obrva, L'Orealov Brow Artist set klasika. I koristim ovu sinku. Znači, vidite ovdje sinka, gel nešto i ne volim. I za obrve ću koristiti Wing Liner Jessup četkicu. Kao što vidite, Jessup četkice su mi postale ono najomiljenije. Ja obrve svoje samo lagano popunjavam, znači ništa posebno im ne radim. Jer prirodno imam onako izražene obrve. Samo eto, kada mi je malo ovako jači luk, onda mačici produži. Baš malo, ali eto to. Ovdje imam ožiljak. I to često proizvod neće da se zakači, tako da imam rupu u obrvi. A sam se navikla. I ovdje, znači, ispravim četkicu i crtam tlačice. Da je to bilo što prirodnije, taj sam početak obrve. Isto radim i na drugoj. Drugu obrvu posebno mrzim jer ima jako čudan oblik. Ova je odlična, a ova je božno začudan. I stavimo gel za obrve, Essence-o koji obožavam, ovaj tamni. I sada ćemo da pređemo na donji kapak. Uzet ću, ne znam nija šta ću da uzmem. Uzećemo ovu koju sam već koristila sa ovom tamnom i isto ćemo, znači ovu tamnu brown, a ne ovu najhladniju, da spustimo samo ovdje na donji kapak i da to lijepo izblenda. Sada ću da stavim crni krajon u oko, iako se meni oči jako, to je suze mi oči i onda se to brzo razmaže, ali ja želim to da sad uradim, samo da ga pronađem. Uzet ću ovaj Avon Super Shock, on je kao odličan. Stvari, ovako ćemo prvo. Uzet ću jedan štapić za uši i očistit ću, pokupit ću ovaj višak, odnosno, pošto mi suzi oko, pa ću da to da pokupimo i onda ću da nanesem ovaj crni krajon. Ovo je kao gel neki, mislim, ne znam kako gel liner vam to zove. Uzet ću ovo Luxe Pencil Jessup 230 i opet ovu tamno brown i sad ću to samo sve da sa ovim krajonom izblendam. Za kraj, odnosno za kraj sa sinkom i ovim dijelom, uzet ću ovu Morphe četkicu i umočit ću u Mary Luminizer i stavit ću u unutrašnji ugao oka. Mislim da taj deo posvjetlim. Znači ovdje ispod i ovdje ovako. Odlično, sviđa mi se. Ipak ću ostaviti eyeliner tanko, ali ću ga izvući. Aurin Wing It Up za osjetljive oči, odličan. Baš je dobar. I jako je tanka ova četkica. To mi se mnogo sviđa. Mi se šljokice hvatio na ovaj eyeliner, što mi se ne sviđa. Odnosno na četkicu. Da ću ja to u ruku da očistim, da ne bi vratila u bočicu šljokicu. Jer nam to ne treba. Sviđa mi se ovako.
Ovako, umeđu vremenu sam izvukla eyeliner, stavila sam versačke trepavice, koristila sam Aurine Miau Miau, se zovu, ne znam koji su broj, zato što su mačkaste, znači duže su na krajevima, ovdje su kraće, a opet su prirodno, onako nosivije su, prosto nisu baš previše intenzivne, nisam nešto tako htjela. Koristila sam naravno Aurin providni lepak i jedna svačica koju sam još skoro pronašla, ovo je bilo u Avonu davno kao za nokte, za glitere, ovo ovako pinceta, prljom je ruka. Ali ovo je mnogo dobro ako imate problem, a ja obično imam jer imam jako sitne oči, da znači ovdje spojim veštačke sa svojima, ovo uradi to za sekund. Sada ću još da stavim maskaru na donje trepavice, koristit ću ovu Sephorinu. I onda prelazimo na usne. Ja sam sada baš ono zadovoljna kako je ovaj look ispao. Iskreno samo ove šljokice nisam mislila će biti toliko žute, ali zanimljivo je. Šta ja znam, sviđa mi se kako izgleda. I što se tiče usana, mislila sam da stavim ovako nešto i vjerovatno ću to i da uradim. Ovo je Golden Rose of Dečan Carmine, ovo je onaj mali u nijansi koji je ovo broj 20. I pre toga ću da stavim olovku, ovo je Golden Rose, ova olovka 504. Fun fact, mrzim da šminkam usta. Nekako su moje usne mnogo čudnog oblika. I sad ćemo staviti dečji karmin. Iskreno mi se sviđa ova boja. Dobro izgleda, sad su još malo sija dok se ne osuši skroz. I to bi bilo to. Gotovi smo sa šminkanjem. Ja sam poprilično zadovoljna. Nadam se da mi ovaj video bio zanimljiv, da mi bio interesantan. Ako u kojem slučaju rekreirate ovaj look ili vas ovaj look inspiriše da uradite nešto slično, obavezno me tagujte. Nadam se da se ovaj video dopao. Pišite kakve šminkap tutoriale želite da snimam i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!